neke igračke duele? Pa pričali smo o svemu, ali mislim da smo najmanje o fudbalu pričali. Kad Partizanov kombinovani tim remizira sa članom Ruske premijer lige, to je lepa stvar. Jeste, jeste, ponavljam. Igrali smo dosta dobro, angažovano. Linije su nam bile uske, blizu smo stajali igrača, vršili pritisak, opet pokušavali i u napadu da napravimo dobre akcije. To smo radili danas. Međutim, samo je gol nedostajao. Ali je gol. Kao na prve dve utakmice.